Pa, tako ti ide trup, brat. Isto. Trup ti ide ovam na ovu stranu, on ide na ovu stranu. Ha, ne je to tako. Odustajem. Trup ide na ovu stranu. Ovako. A to na desno kad motaš? To je isto levo. Jo. To je levo. Pa nije levo kad? Ne znam ja. Pa ne tako. Ovako ti što je kad? Je to levo? Yes. Ja, ideš, tako ide. A on kaže, kad ide levo, onda ide ovako. Kako to ovako može? Ovako. Ne mogu se, ne ide se može. Pa mu umuri je, bigo. Ajde, objasni to jednom, baš moram da objasni što nekom instruktoru kako to ide. Da levo govori da je desno. Udala. E, moj truku. Truk. Šta je levo, šta je desno? Ajde, gledaj, idemo da radimo. Da. Ajde, dobro, toliko za danas. Da.